kad me sa džubretom na jutarnjim ulicama smetlari mrtvog pokupe, ne recite Bog da prosti. Jer ja sam prosio za koru hleba i Bogu pokazivao tabani pete. U rupu za mrtvu paščad strpajte moje kosti. Tako će biti pravedno sahranjeno dobro dete. Ne žalite me, jer sam za života kao plačna vrba proplakao za sobom. Moje je sve u ovom testamentu što danas pišem. Ako jedna gospa bude želela da spava naporedo sa mojim grobom, okrenite joj glavu ka mom srcu. Više moje glave ni ploče ni poprsja kad budem silazio ni stepenice pakla ili neba. Ne treba čast iskitaču koji je celim životom žudeo samo čašicu ljubavi i koru hleba. Užarenom iglom po mojoj koži zapišite ove reči. Spavaj, prvi put mirno, druže Grajniče, veliki naš putniče i ništa više. Večernjom mišlju. Nema traga gde nisu prošli bolni koraci. Kad pomislim na sebe,
žalosno mi u krvi usnule njive i rodniši vici. Čini mi se da dim iz lokomotiva pada na ovaj um u kome žive mnogi sprudovi reke i pejzaže. Dušu i zanos kao da pokriva pepeo sir. Ja sam rekao sve i gotov sam da začutim sve dok sam živ. Nisam toliko dobar u dobu vrtoglavih snova. Bole me oči od mnogih mostova i šina. Spreman sam da raspadanje proslavim u poslednjem ditirambu za večni spas olovnih tišina. Spreman sam, iskreno kao i uvek, da siđem na dno uma, da premažem crnim sva plava obzorja, da ubijem sve ideje revolta i grča, da počupam reči od zelenog borja i mrtav, bez duše, na rubu jednog života, umrem kao vagabunda u svitanju zore iza tuđeg plota. No nikad neću zažaliti prošlost i nešto što je bilo. Ni za što mi dušu snovi ne vezuju. Ja razumem vreme u dnu mladalačkih bora. Pa perverzno se umire kad jutro digne sivo krilo iznad raznikanih rodnih gora. Pesma dekadenska tada struji kao skori crvi ispod kože. Lutah i snimah. Misa ubi sama sebe. Detinje srce bacio bi na blede vatre što se u oktobru mnogim bregovima lože. Ej, da umrem obuzela me čežnja i želja, mlad i bolesno lep kao rujne šume, jer gadno beše krvlju pevati za svet koji ništa ne razume. Tako je, Bevo Drajnas, tako je govorio Danilo Petrović, pozdravim ga još jednom. A naše dete, a sada vašu pažnju slobodno polako preusmerite ka onom delu sale, jer će direktor biblioteke da ovdje ima manifestaciju. Da ćemo stalno i šestamo ovdje, da vam pogledali, tako je zanimljivije. Dobrodošli na drugi dan 49. Pričevi književnosti u Srbiji. Juče smo imali program Udruženja književnika, odali smo počast Drajincu na 75 godina od smrti, a danas smo u Prokuplju i rešili smo skoro od nekoliko godina da vratimo tradiciju Drajinčevih književnih susreta, odnosno majskih susreta pesnika, kada su negde 67. 8. ovde dolazili mladi Vito Marković, Brana Petrović, tada najzanimljiviji mladi jugoslovenski srpski pesnici. I tim tragom večeras su sa nama pesnici, uskuno rečeno, najbolje mlade srpske poezije, i to pesnici koji je treba upoznati. Ja sam onako listao kroz katalog knjiga naše biblioteke i drugih biblioteka. Više ima tekstova po sajtovima i novinama nego što ima knjiga po bibliotekama, i to je na njima da malo više uđu u biblioteke. Zašto smo počeli ovako? Pa Drajinac je svoju poeziju ispisivao, da ne kažem sad, banalnom krvlju, odnosno živeo je poeziju i bio je izraziti predstavnik te poemske, pesničke tradicije, dekadenske, sjajan, avangardni pesnik, uz Rastka Petrovića i Miloša Crnjanskog, jedan od najznačajnijih avangardnih srpskih pesnika. Ono što je štetilo boljoj recepciji Drajinca, boljem poznavanju Drajinca, je to što je on uspeo za svojih 44 godine života se zameri sa svim bitnim činiocima kulturne scene i u Kraljevini. Zatim je u to ratno vreme već oboleo, bio čak i osuđivan na smrt kao levičar, mada nije on nikada bio istinski pripadnik partizanskog pokreta ili nečeg takvog, više je bio protiv svega onoga što je društvena norma, što je moralno, društveno etablirano u sistemu u kojem je živeo, kao što i treba da bude kada je u pitanju avangardni pesnik.
on je svakako bio neprijatelj akademija, u jednoj pesni ljubitelj pisoara i tramvajskih šina, Rapsod kome domovina na čelo nije udarila prosvetni žig i otud ga još uvek nema u čitankama za srednje škole. Ima ga naravno na fakultetskim programima, ali eto, to je neka naša misija da posle svega što smo radili vratimo Drainca, to jest uvedemo ga u udžbenike književnosti srednjoškolske. Drainac je obeležio svojim poezijom jedan period i Drainac je jedna samosvojna pojava. Kritičari su rekli da je on, osim što je smislio hipnizam kao svoj poetski program, zapravo njegovu pojavu su nazvali drainizmom. Jer on je bio jedna nestalna pesnička priroda koja nije mogla da se drži proklonog programa koji je napravio Dimo, pošto su svi imali Moni Micić i oni su Noj Crnjanski, prosto da i on ima jedan poetski program koga se nikada nije dosledno pridržavao i vrlo često je bio najbolji tamo gde iskakao svog proklonovanog programa. Ono što svi znate da je Drainac obožavao muziku, violinu, svirao violinu na sebi svojstven način, kako niko nije u sećanjima Drainčevim, Siniša Punović to navodi, seća se jedne scene iz restorana Skadarlijskog, kada otima muzičarima violinu i svira na svoj divljački način, na kako je on svirao, ali u jednom trenutku vidi Veljka Milićevića, autora romana Kroz bespuće, tako veše, koji u to vreme bio urednik u politici. A Veljko Milićević je bio krmaljen, preko 2 metra, i Drainca dok je svirao, pričinilo se da ga ovaj gleda ovako malo čudno i plašio se da onako kao crnogorac ne prije da mu uzme violinu i da ga isprati iz kafane. Međutim, epilog te priče da je sutra dan Veljko Milićević pričao kako nikad u životu nije čuo da neko tako svira violinu kao što je svirao Raka Drainac. Ja sam se prilično rasklinuo u brojne digresije, ali i Drainac je bio takav, znači kod njega nema cele pesme, prosto je sve u iskakanjima, u bilom niz bombastičnih metafora, sjajne stihove, a onda prosto kao da dođe do neke pauze, pa onda opet tako i možemo da kažemo, dakle, još jednom da je Drainac samosvojna pojava na našoj književnoj sceni. Moram da kažem da je, nažalost, dugo tumačen na pogrešnom ključu, da kada se vraća u književnost 60-ih godina, vraćen je kao proletarski pesnik, što on nije bio, on je bio pesnik bunta, poem, a ne neko ko bi se vezao za bilo koju ideologiju i dogmu. I dugo, dugo, malte ne, skoro 4 decenije se pričalo o Drainacu, da je on levičar, proletarski pesnik, umro baš na 1. maj, međutim, Drainac nije umro na 1. maj, trebalo je to da se uzme kao nešto da bi se on vratio nazivu književnost za 1. maj, za praznik grada. Ono što znamo, zahvaljujući Sveti Maksimoviću, novim prijatelju Drainčevom, a zahvaljujući ćerki Slobe Pavićevića, koji je imao rukopis Svete Maksimovića, prošle kratuše godine objavili smo tekst gde je decidirano Sveta Maksimović kaže da je Drainac umro 2. maja, gde je sahranjen 3. maja. Tako da, sada kada više nemamo tu dogmu, kada je Berlinski zid davno pao i kada možemo da promišljamo onako kako treba čitati Drainca, možemo da kažemo da je Drainac zapravo naš pesnik koji je najbolje osjećao duh grada, Velegrada, koji je, za razliku od mnogih drugih, crpeo svoje inspiracije direktno sa izvora iz Pariza, jer on imao 2 izleta u Pariz, da je zaista bio u Rotondi, da je zaista upoznao i Bretona, i Sandrara, i Erzburga, i Majakovskog, prosto da je on izvorno bio u dodiru sa velikom svetskom avangardom
poezijom i da je ovaj prosto, iako je to paradoksalno, rođen trgom kod Blaca, seljačko dete, najbolje osjećao duh Velegrada i najbolje pisao o predgrađima, o poemskim kvartovima, kafanama. Prosto najbolje se saživao sa tim duhom Velegrada i poemskom atmosferom. Još jednom sve vas pozdravljam, hvala vam što ste došli na 49. Grinčeve književne susrete i prepuštam vas muzici. Kažu da si mali čovjek. Nema male sreće ni male bolesti. Nema male krađe, male smrti. Nema malog rata ni malog poštenja. Nema malog prijatelja ni male tajne. Nema malog čoveka i male ljubavi. Sjećam se tvojih prvih zuba. Sjećam se tvojih prvih koraka. Sjećam se dečija bolnica u Novom Sadu. Sedim kraj tvog kreveta i molim sve na svetu da mi ne umreš. I ostao si živ. Ni Bog nam nije verovao tih dana, ni priroda, ni ljudi. Verovala je samo naša ogromna ljubav. Verovala je samo tvoja ruka u mojoj ruci dok je kao kičica slikala ažurnu svetlost po mojim dlanovima. Mi se prevraćamo na glavce kao peščani sast i menjamo se jedno s drugim. Dobit ćeš jednog dana dugi glas, počet ćeš da se briješ, oženit ćeš se i zaposliti. Imaćeš svoju decu i pričat ćeš im svoje bajke. A onda će doći sve naplatu.
moji poslednji zubi i odmah posle toga moji poslednji koraci. Na kraju, neka bolnica u ko zna kojem gradu. Sedi kraj mog kreveta u neko ovako veče. Makar samo sat ili pola sata. Biće to sasvim dovoljno za sve protekle godine. I neka moja ruka bude u tvojoj ruci. I neka kao kičica naslika onaj isti pitom i svetlosni znak na tvojim dlanovima. Ljubav je kao snaga. Ako je više trošiš, više ćeš je imati. Kada bi ptice umele da vole ovako kao ja, već bi se pretvorile u vetar. Kada bi potoci ovako umeli da vole kao ja, već bi postali okeani. Kada bi prostori ovako umeli da vole kao ja, već bi postali beskonačnost. Kada bi vreme ovako umelo da voli kao ja, već bi se pretvorilo u večnost. Kada bi zemlja ovako umela da voli kao ja, već davno bi bile zvezde. Ali se zovu jedino tako, Nina, Teodora,
Đole, Mihajlo, Vlada i Milutin, pozdravim još jednom. Sa onim što je direktor rekao u uvodnom slovu, da Trajnica nema u čitankama, da, a ima nas, jer kako smo čuli, ovaj, kao primer za vokativ, sećaš li se Lepi grobima, je to nas u čitankama, dakle, blago nam. Pa da pozdravim i goste iz Krive Palenke iz Makedone koji su učinili ovo otvaranje međunarodno. Hvala vam, deti. Dobro da krenemo i dalje ovim predostavljima koje smo predvideli. To je jedna tribina provokativno nastavljena sa najbolje srpske pesnice 21. veka. Obzirom da se 21. vek još nije završio i mi nećemo moći da završimo baš potpuno tu temu, ali moći ćemo da načnemo priču ovih 17 godina iza nas, da probamo nešto, da izvučemo neke magistralne tokove ili nešto što je pak nama subjektivno zapalo za čitalačko oko. A sa nama je tu, upravo da nam pomogne u toj našoj nameri, dr. Dragan Bošković, prorektor Univerziteta u Kragujevcu i profesor srpske književnosti 20. veka. Hvala vam, aplauz. U toj nameri, naravno, pomoći će nam i pesnici koji, Boga mi, dobro znaju i teoriju i samu poeziju, a koliko toliko i moja malenkost da vas provociram da imamo što bolje rezultate u tribini. Dragane, izvoli. Zahvaljujem, drage dame i gospodo, dragi domaćini. Nekako je lepo biti sa vama. Tezi je sa ovim velikim pitanjima koje su sada ispred nas. To je bilo tako jednostavno, kao da imamo matematičku ili načinu koju treba samo da završimo i da kažemo šta je x i šta je y, ko je to pesnik po jedan, šta je to 21. vek. Ali juče sam čitao da je Bob Dylan, ono što je dobio Nobelovu nagradu, to je nema. Ono što je bitno da je napravio Heaven's Door viski. Jednostavno sam poželao da imam tu flašu viskija koja se zove Heaven's Door i da zaboravim na sve što je Dylan ikada uradio. Jer od samog trenutka kad on počinje da svira i da peva, do onog trenutka kad postaje brend. Dakle, mi govorimo o nekom vrsti brendiranja. Kako postati pesnik? Ne, ko su pesnici 21. veka? Pesnika 21. veka nema. Te brendove su pesnici. Ne samo sadašnjosti nema. Kao tako, imate istoriju. I ono što bi Eliot nazvao tradicijom, sve jedno. Imate momenat hip, ono što bi Baudelaire zapravo video kao fantom stvarnosti koji hvatamo i istog trenutka nam to znači. Znači, mi smo u jednom beskrenom izmicanju kad treba da govorimo na pitanje 21. veka, koji je po, eto, nekim kulturološkim ili istorijskim istraživanjima, ne kao vek, nego kao doba počeo padom Berlinskog zida, koji već pomenu. Kao što 20. vek je počeo nakon Drugog svetskog rata, ne pre Prvog svetskog rata, a ne pre Prvog svetskog rata. Znači, 20. vek je trajao negdje od 1918. do 1989. I stalno problemima, kako koje pitanje da otvorimo, naćemo se u jednu vrsti paradoksa sa kojim su se već pre Sokratovci susreli. Kao kad Zenon postavlja pitanje, kad je nešto jedno zrno, dva, tri, deset, a kad postane gomila? Kad neko postane pesnik uopšte, evo, mladi ljudi u nas? Valjda ako se negdje događa poezija, događa se u njima. Ili događa se u onome što stvaraju, ali tu se događa poezija. Tu bi trebalo onda samo osluškivati i zaboravljati prošlost. Mi smo stalno u problemu, jer između nečega što je stvarnost, mi uvek pretižemo na tradiciju. Između nečega što je mogućnost,
mi se držimo stereotipnih obrazaca. Između nečega što je autentična vrednost koja se događa ispred nas, kao elementarno život koji se događa ispred nas, jednostavno živite. Ne znam da li on trenutku živi, ali živite kad živite. Mi se pravdamo i pokrivamo to što nam se događa onim što je stereotip nekog obrazca, neke matrice u kojoj kao takvi živimo. Šta je pesma? Ja zaista ne bih umeo da govorim na to pitanje, a mogu bi da vam pričam narednih 7 dana o tome. Ja nemam odgovor na pitanje šta je to pesma. Kao kada biste me pitali ko je to Radan Rimac. Pa ja bih rekao, pa to je taj pesnik 21. veka. Jel ako je pesnik 20. onda i 21. onda je pesnik za sva vremena. I da li mi onda isto pravimo opet skali vrednosti? Od onoga što je savremenost, do onoga što će postati brend. Ja bih volao da na kraju Prokuplje ne proizvodi više stomakliju, nego jedan viski Rade Rimac, ili po nekom njegove pesmi nazvan kao takve. Pa zar ne bi to bilo onda događanje poezije kao takve? Zar ne bi samo to što je smešteno i destilirano u tom viskiju bio pravi događaj? Hoćeš Drinaca? Ma neću da čitam Drinaca, neću ni da ga gledam. Neću ošte se bavim ovim stvarima, nego dajte mi jednu čašicu Drinaca. Kako bi to bilo dobro? Pa ako možete Heaven's Door da popijete, ne možete ošte da čujete više ovu pesmu. A imao sam nesreću da sam slušao i usput dok sam dolazio ovde. Ja ne znam da li taj američki kojot, kako zovem Bob Dylana, mogu da napravi dosadniju pesmu, ali kad sam čuo juče da postoji viski, odjedno mi je pesma postala draga. Šta zapravo treba da bude mogućnost samog razumevanja poezije koje takve? Pitanje koje bi zapravo otvorio ili koje neposredno otvaram jeste naša dezorijentacija i naša istovremena orijentacija da mi ne dozvoljamo stvarima da žive. Dozvoljamo li poeziji da žive? Mi odmah smeštamo kulturološke kalupe i svoje mišljenje i svoje vrednosti, kao što smo sami već kulturno određeni. Jedno sam napisao neki tekst o što se za neki naučni skup, nemoguća antologija srpske poezije. To je zapravo jedina moguća antologija. Pa recite mi, koji su 5 pesama, 10 pesama srpske književnosti? Ok, Laza Kostić je pisao šta je pisao, koliko god hoćete tih nekih njegovih pesama, pola ne vredeni, polule duvana, kako se to već kolokvijalno kaže, ima ta pesma Santa Maria de la Salute i tačka. A ono, pleti Sanko i ovo što plete štankom, a mislim, to može da stoji u čitankama. Ovo nije to. Znači imate tu pesmu, imate disa jednu pesmu. Aj, neko će reći, ja volim ovo, ja volim ovo. U redu što voliš. Ima tu jednu, dve knjige i imate jednu pesmu. Na kraju, kad uzmete i Branka Mirkovića, pesnika 24. veka, kad uzmete kao tako, pretumbate, pa on ima jednu pesmu, dve. Kad bismo se, evo, prisjećali imena, ne znam da smo skupili više od 10 naziva njegovih pesama, kao tako. Ako ne bismo uvukli neki ciklus, nešto tako da kažem. I kako idete dalje i dalje tako, po jedne, dve pesme, i to bi bila ta ljubomora. To bi bila ta ljubomora. To bi bila ta ljubomora. Ljubomora, poezija da neko bude pesma. To bi bila ljubomora. Da uopšte neko bude pesma. 5, 6 pesama i tačka. Pa zašto onda pišete uopšte? Zašto onda pišete? Jer ima tih 5, 6 pesama. Šta sa drugom? Kao da kažete koliko, ne znam, brendova je proizvela srpska kultura ili koliko ratova. Pa evo, 5, 6 ratova smo u 20. veku. I to je u redu. Znači, 5, 6 pesama, 5, 6 ovoga. Jedan automobil koji je nestao, ne znam da postoji dalje, ne, sad je to Fiat u redu, nemamo više ni tu zastavu, nemamo ništa. Ovo piće što smo imali, stomaklije, manastirke, rubine, evo sad čuvano, znači pa evo, sve je nešto 5, 6, a mi sve pri to je toliko veliko, toliko bogato, toliko neverovatno. Pa jeste veliko i bogato. Neverovatno je da u jednoj savršenoj oskudici duha koji živi ovaj narod ili ova kultura, toliko vekova proizvode se tako velike vrednosti. Ali je pitanje mere kako gledate te vrednosti. Da li gledate iz one pozicije koje bi trebala da bude to levo, evropejski, svetski,
Ili bi to trebalo da bude ono desno, kulturološko, nacionalno, patriarkalno i ne znam šta. S jedne drugo može da proizvede vrednost. Jedno i drugo je pokazalo u 20. veku da može da proizvede savršenu represiju. Jedno levo, jedno desno. Od nacizma do staljinizma mi se nalazimo u istom problemu. Od samog kulturološkog pozicioniranja poezije mi se nalazimo u istom problemu. A isto tako mogu da vam pričam o desničarskim pesnicima i levičarskim pesnicima. Kada čitate, možete da listate. Rajko Petrov Novo, Matija Bečković, šta je to desnica? Desnica? Pa prema njima naš predsednik, kako sad države, ne znam šta više. Pa on je ultra levo odnosno. Ili treba da govorimo šta rade oni koji su levo, koji su ti pesnici, koji pokušavaju da izgrade neke elementarne, krhke vrednosti. E, ja sam uvijek nekako na toj strani. Ne bi se nazvao levo ili desno. Desno kao tako me nikad ne interesovalo, me interesovalo kao vrednost. Desničarstvo kao jedna vrsta otvaranja sistema me nikada ne interesovalo. Levica me uvijek interesovala, pa na ono niko koliko možda i Rade Blinca. Kafanski, jako me kafani više ne interesuju, ali evropejski, ali avangardni, da tako kažem, avangardni. Nekako drugačiji, nekako slobodnije, nekako subverzivnije, nekako nestabilnije, nekako otvorenije na ono što je zapravo i smisao samog pesništva kao takvog ili našeg postojanja na ovom svetu, pa da se ne pozovem na Heideggera da samo kažem da je to ono naše bivstvovanje na svetu. Jer sve drugo je konzervacija i pretvaranje nečega u sistem vrednosti. Evo te divne mlade ljude, ste sebe čućete i njihove stihove. Dobri su sad, dok se ne konzerviraju. Dok ne postanu konzerva koja će se prodavati ovde ili onde, u obliku knjige ili nečeg drugog, ali sumnjam da će i kod njih poneti ime Heaven's Door Whiskey-a ili nekog takvog pića. Pitanje politike nagrađivanja, politike konstituisanja vrednosti koje su davno izgubili, pitanje kritike koja više i ne postoji kao takva, jer sama kritika izgubila onu osnovnu potporu, pa makar zvučila marksistički, a ta potpora pod jedna zvuči treba se plati nešto kad se radi. Nego je sve ostalo polo nekim prijateljskim, kumovskim, ne znam kakvim odnosima, do ovo malo jada od pesnika što ima, svi se znaju i svi su nešto isprepletani i već su korumpirani kao celokupna intelektualna javnost ove zemlje, da ne možete slobodno da govorite zašto ste korumpirani. Negde si se prodao. Negde si prodao svoj stil. Trebalo je prvo da napraviš jednu zdobar, pa da napraviš viski. Šta sad? Postaneš brend, da uradiš nešto više nego što je trebalo da bude. I onda mi u takvoj jednoj sredini koji živimo, našoj kulturi i društvu, treba da odgovorimo na pitanje ko su pesnici 21. veka, ne znam oni. Ko je pesnik, šta je, ne znam ni prvo ko je. Šta je ko? Šta je pesnik? Šta je 21. veka? Kažemo, ko su pesni danas, ajde danas, pa bi smo opet se vraćali na Baudelaira, rekli već je u hipu, već je izbaklo to danas i više nam ne pripada kao tako, a ako njega zadržimo kao tako, ali samo kao fantom ostaćemo pesnici, kao iluziju, ali ako ga zadržimo kao vrednost, mi ćemo već da konzerviramo tu stvar i ući ćemo u jednu sasvim drugu logiku. Kako Nietzsche lepo kaže, taj nadčovek, taj budući moderni čovek treba da se baca u savremeno zaboravajući sve u prošlosti, kaže ko životno? Sve zaboravljate. Zašto li pamtili vrednosti? Nego istorija kulture je tako konstituisana da mora da se pamti, da se slaže. I mi da bismo razumeli stvar, onda moramo sa Eliotom ili, ne znam, Haroldom Blumom da idemo arheološki, da tražimo koje su to vrednosti, da dolazimo do, ne znam, prvih srpskih spisa ili prvog zapisanog stiha i da kažemo to je to. Pa onda do, ne znam, uopšte istorijski gledano svetih tekstova i da pokušamo da nađemo tu vrednost kao tako, pa što nismo jedno zaboravili sve? Za nas je istorija kulture učinila boljim. Za nas je učinila pravednijim. Za nas je učinila boljim pesnicima, hoćete tako. Da ne kažem boljim ljudima, o tome ne možete raspraviti. Šta nas je uopšte učinila istorija čovečanstva?
Pa cela rasprava, ko su ti pesnici 21. veka, ja mogu samo da zažalim. Što ne postoji neki kiborg ovde, koji piše poeziju. To bi bio pesnik 21. veka. Ne znam što je kiborg, zato što bi pisao vjerovatno nešto što mi ne možemo ni da spoznamo koja kako, ni da razumemo koja kako. Ta neka druga, buduća biće koja bi se događala, pa ona su ona mesta koja bi konstituisala možda nešto drugo. Mi smo i dalje humanisti. I dalje smo ljudi humanih sistema, proizvod 20. veka, u 21. veku nikad nismo došli. Mi smo ljudi koji dalje konstituišemo iste vrednosti i stalno pazimo da se slušajno ne ogrešimo o tradiciju, a kad uzmemo rakiju da popijemo, prvo se prekrstimo. A Heaven's Door, viski, naravno, znači, se prekrstim, popijem Heaven's Door, nakim ona Heaven's Door, a ovde je sad neko kucanje na vrata poezije, ne znam našto. Mi kucamo na vrata kulture, vrata istorije, vrata humanizma i stalno želimo da budemo dobri, da budemo nešto, a onda kad vidite ozbiljne rasprave koje se događaju već 30 godina, i to počeš i na raznim planovima od filozofije do kulture, o tim budućim bićima. Da li će biti humanija od nas ili neće biti humanija? Koliko su već ovde i zašto smo mi uopšte bili bitni? Pa nestali su toliki narodi i civilizacije, pa šta bi sad to bilo bitno da nestane i takozvana evropska civilizacija, za koju uvek kažemo, nismo deo nje. Jer s druge strane nemo šta da kažem, zato što jesmo deo nje, a s druge strane znamo da nikako ne možemo dođe. Pa mi smo tu negde, pa moramo da se pravdamo na nešto, da smo tu. Zašto smo uopšte unutar kulturnih vrednosti koje se zbivaju i koje se konstituišu? Dakle, kao takve, nismo, ili zapravo, zašto nismo uspeli da otvorimo taj prostor slobode na kraju za čoveka? Čovek i poezija, čim se rodi, mora i da nestane. Zašto mora bude obeleženo, kulturno stratifikovano, da uđe u taj, ovdje u ovom smislu kad govorimo o našoj nacionalnoj kulturi, kako god hoćete, domaćoj kulturi, srpskoj kulturi, da uđe u jedan matriks, da nema izlaza. I da onda se sretnemo posle ne znam koliko godina i ovi mladi ljudi mi kažu, e sad, ja sam dobio te i te nagrade, ja sam to, u redu. Neka ne sa srećom. Neki sa srećom cijeloj budućnosti srpske poezije. Ili oni sadašnjosti. Ali možda bi mašta o tom liću koje bi došlo i pisalo i nekim drugim jezikom, i nečim drugim, čak i meni izgledalo možda, možda bi meni izgledalo i vama nehumano. Možda bi to bilo zalog nečeg većeg, bolje i lepše. Jer čekaj, dajde da zamislimo. Sutra da nestane ove se. Čekaj, da nestane se, dajde, možete i scenarija, hoćete teatra, treći svetski rat, pada sve, kataklizma, zemlja gubi gravitaciju, sve, svi nestane, u redu. I neko žalio za tim. Pa ne bi imao koga da žao. Jer bi neko kukao u kosmosu, pa bi bila neka civilizacija tako lepo, onako Platon kad kuka za Plotinu, ne znam šta. Pa nema koga, nema koga da kuka. Šta onda će pesnik neki da mi napiše, a da, ali planete bi kukale za tim, pa za čim? Sa jednom planetom manje u redu, za ljudima ne bi niko. Ništa ne ostane. A onda se toliko upiremo snažno da zadržimo svaku stvar, a kada je zadržavamo, odmah politički pozicioniramo, ideološki, postavljamo mesto gde nije mesto i nikako na kraju da čujemo taj stih ili da čujemo tu pesmu, da kažeš jednostavno, volim tu poeziju, držim do toga, smatram da je to bitno. Kao što sam pisao pre 10 godina ili 15 godina, da smatram da u srpskoj književnosti srpska poezija najbolje što je. Znači, proza je druga klasa. To držim i danas. To je dobro. Srpska poezija, barem 5 autora živih, igraju u prvom timu evropske poezije. Da bi pravili kao košarkašku neku selekciju, ja mislim da bi 5 komada ušlo, ne kažemo od toga, manje. Manje ljudi igraju, manje igrači u košarci, u Kavaju Stargu, neki futbolski tim. A ja mislim da jedno 5 komada bi ušlo odavde u neki širi sastav. To evropskog tima, ako treba Evropa da bude merila. Jer ako bi se merila naša poezija, ne znam, sa poezijom na Madagaskaru, ja ne znam kako bismo prošli tu utakmicu, ovako ne bismo razumeli jedni drugi uopšte, pa bismo se smejali i tapšali kako je to dobra poezija.
kako je sve nešto dobro na tom Madagaskaru, kao što je dobro u toj Srbiji, koja je u Evropi. A to Madagaskaru koja je tamo negde, u nekom okeanu na dnu Afrike. Zapravo, samo konstituisanje onoga što je poezija i onoga što je vrednost, uvek zapravo trpi da tim konstituisanjem bude izgubljeno kao tako. S druge strane, recepcije, čitanke, društvena afirmacija same poezije, društveno kodifikovanje nekih vrednosti, to ne zašto nema Drajinca u čitankama, nema mnogo čega. Kada bi ovo bila kladionica, treba da napravimo, ja bi igrao na to da je Rasko Petrović pesnik 21. veka. I znam da bi izgubio nagradu, ali ja bi, na primjer, igrao na takvu kartu. Igrao bi na Drinicu, sigurno. Ne bi igrao na Crnjanskog, iako bi on sigurno pobedio. Ne bih igrao ni na Miljkovića, iako bi svi igrao na Miljkovića. Da to je nekako sigurna karta na koju igrao. Nema greška, Miljković jeste jedna vrsta, da kažemo, pomeranja vrednosti u jednom neosimbolističkom hodu koje je presudno. Pa na kraju je meni lično i dosadno, veoma. Čitate ono gomilo onih pesama, a daj mi pet njegovih pesama i to je savršeno. Ovo ostalo kad se reciklira samoga sebe, ja mogu da kažem da to izaziva jednu listu mnogo veće dosade nego što izazivaju igrice. Na računarima ili na telefoni. Još možda tako, nekoliko pesnika koje bi su mogli staviti na jednu i drugu stranu i opet bi smo videli šta bi se dogodilo. Pobedio bi stereotip. 99. godine kad su pravili glasanje 100 kritičara, ne znam koliko, 100 kritičara. 100 kritičara. 99 kritičara, ne znam. I prvi roman, najveći roman srpske književnosti 20. veka, mislim Duva knjiga sela. Najveća pesma, Santa Maria de la Sela. Pa zašto ne bi to bilo i 20. veka? Zašto to nije najveći roman i 19. veka? Ili ovo najveća pesma 19. veka pripada romantizmu, pa možda kažemo i 18. veka? Pirate pesma, ali vi ulazite u obrazac i samo ponavljate stereotip kao takav. Kao što u stihovima ponavljamo stereotipa onoga što nas je ispisalo i učinilo uopšte da budemo pesnici. Uopšte da progovorimo u jeziku, ne bi se ovde sad prisjećao, ne znam, Sloterdajka i tetoviranosti i svakog pesnika i to tamo između lečke gde ne može da vidi da je istetoviran, već je istetoviran nečim drugim. Tom pesmom koja nije napisana i koja je napisana i koja nikad neće biti napisana kao takva, ili se setimo Deride i praznih papira. Čim sedete za prazan papir, vi već pišete, on je ispisan. Zato što ste vi ispisani kao takvi ili zajedno smo ispisani kao takvi. Kao takvi ispisani, kada bismo sad glasali za pesnike 21. veka, ko bi se setio ovih mladih ljudi uopšte? Pa čekaj, ovi stariji, oni još stariji. Pa šta bi pravili kompromis onda, ko je živ? Evo, pomenuo je Dača koji je u akademiji, tako. Ko je živ ili šta? Ko je mrtav ili ne? I onda bi se samo pomenule granice i opet bi došlo do jednog istog što tu navljaju deca od osnovne škole do ne znam, za nekoga je to bila neka pesma epska naše usmene književnosti, za nekoga bi to bila eto Santa Maria de la Salute. A ko je najbolja pesma? Santa Maria de la Salute. A ko je najbolje delo? Pa Gorski Njemac. Pa šta će to? Čemu cijela srpska književnost uopšte nakon? Čemu uopšte srpska književnost danas? Ako ćemo mi uvek da glasamo za stabilnu vrednost. Pa onda kažemo, vidite, kad idete na izbore, nemam za koga da glasam. Znači, tako, pa tako se stalno priča za ovu ustavnost. Komšije, prijatelji, oni nemaju za koga da glasaju. Oni nikad nemaju za koga da glasaju. Pa zašto nema za koga, on glasa za najbolje. Pa sada glasamo, pod za koga bismo glasali? Santa Maria de la Salute, nema greške. Ne, Njegoš, Orski Ljenac, a druga knjiga se ova, pa rekla sto kritičara, pa kako ja da govorim drugačije? Rekla sva pamet srpska. Onda je čovjek glup. Šta ćete onda? Nije čovjek glup, čovjek. Dakle, problem
koji sam evo i odužio sam vjerovatno, a koji sam zapravo želeo da pokrenem sa vama, jer je taj problem stratifikacije, ispisanosti, kulturne određenosti, naše nemogućnosti da se držimo novih vrednosti, naše nemogućnosti da prepoznamo sadašnjost kao takvu, jer ne prepoznamo ni sopstveni život kao jedno događanje, nego ga uvek gledamo u matricama. Ali poezija onda se spašava od ludila. Sve što govorim se o ludilu. Bravo. Ja koliko znam od ovoga što živimo, spašava nas prma za pamlje, tako? Pa ajde, imamo među nama ovde koliko nas ne pije. Ako ne pijemo za pamlje, ko ne pije alkohol? Znači, ko ne pije neku vrstu? Znači, dvojica, oni onda koriste neke narkotike, okej? Oni su avangardni, oni su otpor sistemu, a alkohol i bromazepami, to je stereotip. A to je stereotip, treba s jedne strane, odete, proživite stres na poslu, kako se toga stres, živite stres u kući, odete u prodavnicu, najedete se i idete u apoteku, uzimate sedative, da se smirite i uzimate ranitidine da bi radio slobodno. Tako, sve ok. Pa isto, kako bih rekao, isto vam se događa sa srpskom povezom. Isto se događalo i u Drinčevo vreme. Nego što je kultura prepoznala i sertifikovala, čuli smo koliko godina prošlo, evo do dana danas da neke stvari nisu pojašnjene, na primjer, ne oko Drinca, nego oko raznih autora. Pokazuje jedan rad i nemoć kulture da prepozna vrednost i da prepozna je sporo, a onda kada je prepozna, da mora da je postavi u 1. maj. Ja mogu da se kladim da nije 1. maj, nego Srpska Nova godina. To je valjda sad trend ili šta, Srpska, ne, Uskrs, Božić, kada sad. Da, Srpska Nova godina, pa ajde kažem sad, ne, Vidovdan, e, na Vidovdan je umro, nema greške ako nije umro. Kako ovu koji je bio vidovit i tako dalje, i sve ti vidi, sve se to pomeša, i ispade Drinac šampion sveta, koji nije, ali ju se, da, da, danas mi nam odgovaro, zna, niste Vidovdan, pa Drinac, pa sve se, kako ide to. Pošto nije bitno kad je Drinac umro. Pošto nije bitno ni kad je rođen. Kao što mi nismo bitni kao tako, ni kad smo rođeni, ni kad smo umro. To je biografija, istorija, čitulja. Bitno je ono što je zapisano kao takvo, a u što verujemo i dalje laički, humanistički, da je to vrednost. Bitni su zapravo ti stihovi, to događanje same poezije kao takve. Bez obzira i s obzirom na imena koje su stvarala te knjige ili te pesme. Bitno je zapravo da mi još nismo prešli u 21. vek, ja smo kalendar sam. Mi smo 90. godina živili 19. vek, ne znam kako smo ovdje došli u 21. kad bi gledali istorijsko, političko i kulturološko osmeštanje i konstituisanje našeg društva u posljednje 20. godine. Veto je dakle, da postoji to nešto što je poezija i do čega, kao što kažem, držimo, strašno držimo. Verujem da postoje ljudi koji drže više do jednog stiha, do bilo čega drugog. Drže ga kao poslednju reč koju imaju da kažu o životu ili život govori njemu, kao ono mesto gde ne ume da izgovori molitvu, ali molitva je dosadna, oče naš, šta vrteš u krug, stalno isto. On je stih koji ga drži samo u životu kao takvom. Verujem da postoji to nešto što će biti, eto, na kraju ostatak za neki 23. vek, kad više možda nas ne bude bilo, ili kad ovog sveta nije bilo, ako sam malo pre rekao, neće imati ko ni da plače, ni da vidi, ni bilo šta. A možda bi bilo lepo onako pesnički zamisliti da će jedan stih ostati, pa makar ispisan tom nekom zvezdanom prašinom. Samo onda ćemo da opet postavimo pitanje, čiji stih? Crnjanskog, Branka Miljkovića. I opet bi se vratili na istinu. Dok je sve te kulture, nas i neprestanog formiranja istih obrazaca,
od obrazovanja naše dece, od samog čina rađanja njih, ili rađamo na smrt, a ne na život, to bi rekao Drinac, pa evo ja da kažem s njim, od samoga, same izgradnje svake kulturne vrednosti do tog krča, da moramo da ne znam kako proživljavamo u stvarnosti, a da ne budemo narkofili, da ne budemo sabijeni svim onim što može da sabije nas, jer ne možemo da izdržimo ovaj svet, do toga da jednostavno, ne znam, kao nekom obrascu, uvek čekamo nekog spasitelja ili nešto posebno što će se dogoditi, zapravo sami sebe ne možemo da iskupimo jedan dan da iskupimo u onome što živimo i radimo. Pa možda, eto, tom nekom stiku, tom nekom pesniku koji sada stvara, čiji ćete glasove čuti. Ja sam mogu da vam govorim o, kažem, nekim stilskim obrascima, poetičkim divergencijama koje postoje u srpskoj književnosti, ali bi onda upao onaj profesorski obrazac, opet stereotipa, pa bi govorio da postoji ova linija, neomitološka, neoromantičarska, pa postoji ova druga veristička, pa postoji ova treća simbolističko, neosimbol, ne znam šta, pa ona četvrta avangarda koju vidim kao, ali ništa nam ne pomogu. To bi onda bilo jedno uljudno profesorsko predavanje, a ovde sam ovako došao da sa vama kao ovim dragim domaćinima i dragim ljudima podelim ovih nekoliko rečenica. Hvala. Veoma je teško posle ovako nadahnutog Draganovog govora vratiti se na te kolotečine i istorijske činjenice, ali ako gledamo nešto što se zove internet, što se zove katalog, za nas 21. vek počinje negde 2003. godine. Jer ako probate da nađete neku knjigu u bazi cipova pre 2003. nećete da nađete na internetu, tako da tu kasnimo 3 godine s ulaskom u 20. vek, pošto je to rađeno već krajem 20. veka u većini normalnih država od Amerike i cele Evrope. Kad sam hteo da vidim, da se podsjetim nekih značajnih knjiga od 2001. pa do sad, prva godina koja mi izašla je bila sredina 2003. I ajde da vidimo koje su to knjige, pošto ja nisam mogao nijedne da se setim, koja je toliko značajna bila i toliko je bila dobra i a to je fenomenalno da se setim koja je to knjiga obeležila 2003. Evo šta je meni rekla naša baza Narodne biblioteke Srbije, odnosno Mreže biblioteka Srbije. Izašlo negde 2-3 izdanja Dorothy Parker Blues, Radmile Lasić, 2003. godine. Pa Žika Nedeljković izdao Negde blizu. Saša Jelenković, Alpenorovo buđe. Svetlost u naletu, Voja Karanović, to štampano u nekoliko izdanja. Smo prešli u 2004. Miljurko Vukadinović, Amerika je neobrađeni vinograd. Pa Nenad Jovanović, živjeti na moderan i umreti na starinski način. Ali to Ljube Simovića sad je. Pa onda krenemo dalje, pa je to i Srbe Mitrovića sa Gozbom. A onda tu imamo i Duša iz Krut, Slobodana Rakitića, treće dopunjeno izdanje. I onda zapravo shvatimo da samo kroz jednu godinu mi imamo kontinuitet pesnika koji su na tradiciji 19. veka, 18. 20. da zapravo je sve to jedan živi organizam u kome egzistira mnogo različitih poetika, mnogo različitih glasova i da vrlo teško možemo da kažemo da nešto generalno određuje tih 17 godina ili nešto što se desilo posle pada Berlinskog zida. Neki ljudi kažu da je recimo srpska poezija do početka do pada srpskog zida 2000. godine obeležena ruralnim motivima, seljačkom poezijom koja se obraća, ne znam, starim nacionalnim motivima. Ne kažem da je to tako, ali tako neki vide. A kažu 2000. godine nadalje krenula urbana poezija, urbani motiv i to se sad, kako ja uvidim ovde i Ljubu Simovića i eto i Bečković ima dve odlične knjige u tim godinama, ima onu lepu knjigu, o Bože, kada bude mlađi. Kada bude mlađi.
Ali, opet, šta nam nose, recimo, te godine, ovih 17 godina? Nose nam tri antologije ženskih poezija. A nema ni jedna antologija muških poezija. A ima antologija Rade Lazić, koja se zvaše Mačke ne idu u raj, tako. Ima još dve ove antologije ženskih poezije. Da li je to nešto što određuje tu našu poeziju u ovom periodu? Činjenica da nikad nije bilo više pisateljica i pesnikinja. Znači, žensko pismo je zaživelo. Da to možda bude nešto što možda je nešto bitno da određuje to. Ali, opet tvrdi Milisav Tešić, kaže, krajem 20. veka književnost gubi status povlašćene umetnosti, a u okviru nje posebno se marginalizuje poezija. Znači, ako jedan autoritet kaže da se krajem 20. veka poezija marginalizuje, da li je ovo što mi sada živimo u ovom trenutku nešto što je izdisaj poezije ili nije? Znači da je poezija žilava, pričali smo više puta o tome da ako ništa drugo, poetski jezik je ono što naši pisci, pesnici pišu i mnogo bolje nego proza, da je to kultivisanije, kulturnije, zanatski bolje urađeno i da je to najvitalniji deo srpske književnosti, ali taj deo srpske književnosti ima pažnje. Vi ovde ste svi došli zato što sam ja konvencionalno postupio, video jedan ovako lep spisak, aha, evo ovde, ko je dobio mladog Disa, ko je pobedio u Vrbasu, to su ti ljudi, ajde ih zovem. Možda sam pogrešio, možda nisam, ali opet s druge strane, taj naš kulturni obrazac, kakav god da je, dao mi je neke smernice da ja baš vas pozovem, a ne nekog drugog. S druge strane, ono što je opet jako zanimljivo, evo mora da vam isto pročitam. Jer što god 90-ih povlašćeni predmet proučavanja književnosti postaje proza, te se zato i proučavanje poezije na katedrama za književnost u Srbiji marginalizuje. Jeste činjenica, znači, besomučno se sve okretalo prozi, postmoderna, proza, poezija, to šta to, ko kupuje knjige poezije? Kupim jako, te vidi, ali pre se prodaju kuvari i horoskopi. Mislim, znamo da od jedne i po knjige koje se čita u Srbiji, jedna je kuvar, druga polovina je horoskop. Ali nije baš sve tako. Postoji, znači, vitalitet, poezija je žilava, postoji zaista veliki, prosto, znate koliko ima član udruženja književnika Srbije? Je li ima neko ili? Preko 2000. Oko 2000. Oko 2000. Znači, od toga je bar 2/3 pesnika i u Srpskom književnom društvu. I ovi koji nisu članovi, i ovi koji neće da budu članovi. Znači, mi trenutno imamo na našoj književnoj sceni nekoliko, ajde, između 3-5 hiljada pesnika. Kako ja da, kako mi sad ovde da izbistrimo to, kojih je tih 5 ili 10 najboljih? Ko će da pročita 5000 knjiga za neko kratko vreme i da onako kaže, e, ovo je najbolje. Neće niko, znači opet nam tu usmeravaju nas zapravo kritika, mediji, književni klanovi, znači svaka nagrada ima svoj krug, svaka akademska katedra ima svoj krug, a i vi imate svoj generacijski pesnički krug gde, hvala Bogu, pomažete jedni druge, podržavate se, zajedno se okupljate. To je dobro. U vašem slučaju, jer kako bi vas čuli, kako bi znali za vas. I ja moram da pomenem jednu knjigu koja se zvala Ko su najbolji srpski, antologija najboljih srpskih pesnika 21. veka. Čini mi se da ona radi na 2012. godine. Onda se tu pominju ko su ti najznačajniji pesnici po tadašnjim antologičarima. Između ostaje Nina Živančević, Živorad Nedeljković, Zvonko Karanović, od mlađih Mirjana Jovanović i Maja Solo. To je recimo, to je jedan cipar. Ali zašto tako? Znači, da je neko drugi priređivo u antologiju. Verovatno ima druge i estetičke i bilo kakve druge kriterije, našli bi se drugi pisci. Ali ono što je bitno,
je da poezija živi, da se pesme pišu i da se čitaju i da se kazuju uživo. Kao što je i Dragan rekao kao prošle godine profesor Jerko, kako mi možemo da znamo da će nešto da bude ovaj velika poezija, da je to uopšte bitno, da to određuje neke druge stvari sa nekom distancom od 30 godina, kontekst vremena, da li je ovaj neko od književnih istoričara bio vredan, pa mu je trebalo za disertaciju baš nekog da izvuče ono kao iz šešira i da piše o njemu doktorski rad, da jedan put jedan pesnik se ponovo vratio. I toliko ovaj od mene i nadam se da ćete vi sad da se uključite u ovu priču. Nadam se da smo vas malo ovaj zaintrigirali i zbog lepo da čujemo ali kako vi vidite, to je ovdje veli ljudi sa naše struke, ali ljudi koji savršeno znaju poeziju i žive sigurno neposrednije od nas nešto starih. Intimni su prosto, jer poezija je nekako vezana za mladost. Drinac je do 44. sve napisao, zna se koliko je Rembo stvara, koliko Miljković. Postoje ona mudra poezija, ali to je ovaj nešto što je bliže memoari. Da li neko želi da se uključi u priču? Dragane, da li imaš neku? Ali ja. Evo Jana ću tu da. Hvala vam. Dobro večer svima, najviše. Ja nisam sad tako veša desetnih, prevaskavno zato što uglavnom o ovim stvarima pišem i možda u tom odnosu prema papiru i na neki način podijem mišljenje o određenim stvarima. Možda ću se u ovom trenutku donekle uzdržati od nekih komentara, replika, amandmana, možda po vasku na domu što je profesor Košković rekao, on je do duše i nastojao da na neki način baci jednu jabuku, kako bih rekla, sumnje, neću reći razdora na ovih sto, ali s druge strane da bude dovoljno provokativan. Možda samo da se nadovežem i nekoliko prokomentarišem sam naslov. Šta ili ko su pesnici 21. veka. Naime, počevši od te zamjenice šta ili ko, mi ne ilazimo na opet jednu, da kažemo, ali tradicionalnu, ali stereotipizovanu prezentaciju, pozicije, da se nadoveže na ono pilatovsko pitanje šta je istina. Jer sa tim pitanjem automatski se na jedan pogrešan trag navodi onaj koji biva pitan. Pitanje u tom smislu jeste ko, a to pitanje je teško jer zapravo prevazilazi naše granice spoznaju. S druge strane, ko je pesnik? Pesnik prema, uslovno rečeno, nekoj definiciji trebalo bi da bude ličnost, ostvarena ličnost, simbioza duha, duše i tela. A da li je ta ličnost ostvarena i da li je ta celovitost njegova uspostavljena, možda najbolje mogu da posvedoče oni koji su njegovi saborici. Iz tih razloga bi možda zaista vredilo promišljati ko je pesnik u vremenu kada taj pesnik živi. Iako pesnik nužno ne mora nositi sobom iskustvo poezije. Poezije se odigrava van ličnosti pesnika. Profesor je lepo, nadovezaću se, rekao poezija je u nama. Poezija je jedan dogovor, jedna razmena, jedna prevaskodno duhovna razmena koja se može odigravati van bilo kakve kulturne, političke ili već kakve druge institucije. I van tih vrednosti. Međutim, kada govorimo o tom periodizacijskom terminu 21. vek, koji očigledno podrazumeva određenu stilsku dominantu i koji podrazumeva već kanonizovane, da ne kažem, brendirane vrednosti, premda bih ja razlučivala takva pojma, opet zalazimo na tu stranputicu vrednovanja kao takvog, ali mi bez njega naprosto ne možemo promišljati poeziju određenog trenutka. S tim u vezi možda moja sugestija bila bi promišljati to pitanje, ali opet sa neke vremenske distance. I mislim, bez obzira na to šta književna kritika, kulturne institucije vrednuju kao nešto što ima trajnu vrednost. Trajnu vrednost ima ono što živi kada prođe određenu vremensku razdaljinu ili distancu,
imaju u tom smislu najbolji cijest. A to nema veze ni sa obrazovanjem, to prosto ima veze sa senzibilitetom. Postudirati s druge strane, vlastiti senzibilitet kao merilo vrednosti jeste diskutabilno. Tome naravno svi smo mi na neki način i svedoci, a i tome žrtvujemo vlastitu senzibilitetu. Stoga mislim da bi ovo pitanje, da je ovo pitanje preuranjeno za drugu deceniju tog 21. veka, bez obzira na filozofski ili intimni ili duhovni okvir koji je uspostavljen u odnosu na taj termin vek. Svako od nas ima svoj 20. svoj 21. vek, svoj 19. vek, ali opet preuranjeno je postavljeno. Eto, toliko. Hvala. Sažetom, lepom ovaj razmišljenju, možda je preuranjeno, ali neko mora da ga postavi. Znači, da dođemo do toga da je preuranjeno, da znamo da je preuranjeno i onda nećemo da postavljamo narednih 20 godina, ja. Ja sam rekao početio Janin da će reći, pa mi smo pesnici, ja sam pesnik, ovo je 21. vek. A nemojte točekivati. Pa dajte 21. vek. Sad ova opet tradicija će, vreme će pokazati, pa neće biti Jana prepoznata u svom vremenu, ali za 300 godina. Pa će da sad sigurno se. Eto mi je govor koji ću se čekati. Ovo je poezija, sad se ovde događa. Vi ste poezija. Zdravo se, ako dozvolite, savjeta moje pokojne tetke koja je bila profesorka srpskog jezika i biblioteka u prvoj tehničkoj školi u Kragujevcu, kada se mi postavila, uslovno rečeno postavila pitanje, izložila svoju nedoumicu u vezi sa tim čemu pisanje i koji je smisao toga, ona mi je rekla, pa eto da se ta knjižica ili već rukopis nađe zaturen u nekoj polici. Neko će doći do toga. Ona je na taj način razmišljala. Mislim, možda je to i neko naivno, utešno ohrabrenje mladom čoveku koji želi da otpočne svoje putovanje, koji želi da izrekne nešto, ajde to tako da kažem, a da pritom ne izrekne do kraja ono da bi nasovsko, što ga zaista uči, ali s druge strane možda, mislim, događa se i u savremenosti, ne treba nam budućnost, ali i kada govorimo o vrijednosti, kada govorimo o maksimološki ravni, onda verujemo vrijeme. Hvala. Hvala. Da li ovim, imamo još nekako bi dao nam doprinos ove našoj temi, o našem promišljenju, recimo Nemanja ili Spasoje ili... Da. Ja generalno mislim da nema samo da je preuranjeno, ne nego uopšte ovaj kontekstu vremena. Odgovor na ovo pitanje bi interesovalo samo nekoj koji prvoj teži nekoj norme ili kategorizaciji. Jer čemu definisati nešto što zapravo ni na jednom od segmenta tog pitanja, kao što bi rekao profesor, mi nemamo jasan odgovor, ne treba ni da ga imamo. Onda je samo pitanje apsurdno, jer ko je najbolji pesnik? Možda onaj pekar koji piše za sebe kući ili ko je prostor koji se ispunjava, izražava, definiše kroz neki drugi način koji ostali poznaju, piše mnogo bolje, kvalitetnije, drugačije nego od onog akademika. Po meni će uvijek to biti pitanje koje ima, ide samo u prilogu onome ko želi upravo da ima po svaku cijenu odgovora. Po meni je uvijek suština u procesu, u putu. Ne mislim da će odgovor, čak iako ga ljudi, a naravno da hoće, po prirodi stvari, na jedan ili drugi način, neće biti tačan, naravno, imati i dobiti, to će uvijek biti samo pogrešnu svrhu, svrhu koja ne treba ne interesuje ni pesnike, ni one koje vole poeziju. Veliki pesnici nisu nužno na policama ni knjižara, ni biblioteka. Da čujemo nešto od Spasoja, kako tome promišlja istok Srbije, da je bilo tema, gledamo geografski sad malo. Dobro, istok je kao da ga gledaju ovaj pija zanimljiv, zato što znamo da mnogi stvari dolazi s istoka. I ovo je to nekako, posmatram iz one
lične, ali i teološke perspektive. Ne mislim teološke, onako striktne, kanonske, nego iz tog nekog ugla, zato što sam teolog i to mi je struka. I sa te strane mislim da ono čemu smo danas govorili u kancelariji, da se nam skolari desnici truda da budu prepoznatljivi kao jaki individualci, kao lojeve koje se trude da ostave samo svoj trag. Mislim da je ključ u tom nekom novom pripadanju sebe. Danas se često i u modernoj psihologiji, u teologiji i u mnogim drugim oblastima govori o pripadanju sebe. I nekako samu poeziju nikada nisam posmatrao kao nešto što je opšte ili što ima nekog ovako univerzalnog značenja, nego nešto što je isključivo taj lični prostor, ali opet ne do kraja individualno, kao što smo danas govorili, da se neko sada trudi da bude individualan i poseban, nego kao one priči o talentima kada je jedan gospodar ostavio svakom slugi određen iznos i ta tri čoveka su postupila na različite načine. Jedan od njih je zakupao taj najmanji iznos koji je dobio, kako ne bi rizikovao, drugi ima nešto veći iznos, on ga umnožio, treći ima najveći iznos i najviše bi umnožio to što je dobio. I priča nam kaže da se gospodar vratio i tražio od svakoga da vidi koliko je umnožio svoj dar i na kraju je najviše dobio onaj koji je najviše, da kažem, dobio u početku, a onaj koji je najmanje dobio i koji sa tim nešto nije uradio, od njega se čak uzelo i to što misle nije. I ovom pričom završio ovo izlaganje, zato što se samo stvaralaštvo i samo poezija iz moje lične perspektive svodi na u neko samo spoznanje pripadanja sebe. I nikad, opet kažem, nisam posmatrao sklopu nekih tako globalnih rešenja, ciklusa, bilo čega. Za mene je to smisla lična ono. Možda bi Milica mogla, ali pošto se ovo bavi kritikom. Da se nadovežem, pošto sam ispasio i ja sa istoka Srbije. Svakako da, prosto je ta Srbija kako je podeljena kod nas na istoku, su sve kulturne vrednosti ispod nivoa. Ja živim u jednom malom mestu, to je Srbija pored Niša. Mi se ono borimo i za sopstvenu egzistenciju i za egzistenciju kulturu u samom mestu. I evo lično mogu za sebe da kažem, sam antropolog srpski pokret i književnosti, imam problem sa nalaženjem posla pored svih angažovanja u oblastima kulture, u samom mestu i šire. Ja sam odlučila kao imam taj talent i sad ću ja da ulažem u to i da pokušavam na taj način da obezbedim svoju egzistenciju, pa mi to negdje polazi za rukom, mislim samo što ne počnem da temu misli. Eto, to je stiglo. Ali hoću da kažem za, što se tiče tog pitanja, baš ono što je profesor malo pre rekao, sutra može nestati sve. I čemu sve ovo? Zbog čega sve ovo radimo? Ovo sam čula i od Orhana Pamuka u jednom intervju, u jednom sjajnom intervju. On kaže zapravo, ja pišem i stalno se pitam zbog čega pišem, kad eto, baš sutradan može se desiti smak sveta ili za 10-20 godina ili posle moje smrti prosto možda niko neće čitati ove knjige, niti će ih smatrati vrednim, jednostavno neće nestati, jer knjiga, da se razumemo, ne postoji da to ne počne da se čita. Svakim čitanjem i oživljavam knjige i tekstove. I tako on postavlja to pitanje i onda kaže, ja sam to rešio sa sami sobom, zapravo ja stvarajući i pišući svoje knjige, odgovaram sebi na to pitanje, zašto stvari. Tako je, pesnici 21. veka, koji svakog prethodnog 20. i 19. i srpski i svetski pesnici, to su ljudi koji kreiraju, koji stvaraju nešto. Stvaraju samim tim svoj život i još bolje ako mogu da utiču na društvene okolnosti i da ih menjaju na bolje, u svakom smislu. Tako da to je. Eto, neko moje skromno mišljenje. Ja bih gledao samo da mi se čini da naravno, zavratit će neko linijem razvoja, čovjek bi očekivao napredak i u tom smislu, a mislim da smo došli do jednog momenta gde se više ni sami pisci
pesmici, ove ne bore, ne bore za čitalaca, nego za lajk. I da je to borba 21. veka koja će ovdje dati najbolji odgovor na svetu. Najbolji pesmi će biti oni koji dobiju najviše lajkova. To će tako biti, čini mi se. Nismo dovoljno dobro ovaj kontekst vremena ovaj postavili u početku, znači moramo da idemo na Face, na Twitter i da skupimo lajkove. Ide se u tom pravcu, da. Baš sam na Facebooku pročitala ono što s nekim, koji je glavni grad Facebooka, lajkovi. Sad zvuči ovaj, nama smešno, ali oplakaćemo sve to. Tako da ovaj... Dosta smo se bavili ovaj, nekim pitanjima na koje smo dali neke odgovore, ali treba živjeti poeziju pre svega. A tu su ovaj, najbolji srpski mladi pesnici ovog trenutka. 21. veka. Ovog trenutka, kako kažu, ovaj, ili 21. veka, kako kažu... Ovo je sve njegov. Kako kažu te konvencije, stereotipi ili žiri. Izvolite. A što će vreme kada će svi pisati poeziju, kada svi pišu poeziju, a ja sam onako se tu demodera, ja pišem prozu. Kao uvod ovu priču, pomenut ću neke linčeve susrete, u okviru koji se neke večere ustaje sponsor, jedan kaže, ja ću financirati antologiju topličkih pesnika, ali ne bi da bude više od 50. I sad, oni ljudi koji su došli sa strane, kaže 50, to je ljudi, pišu poeziju, u Prokoplju, onda želim ima ih sigurno više. E sad, naravno, to je čovjekova sloboda, pisat će poeziju prozor, neće pisati ništa, ali slažem se sa onom što ste svi pričali kako je poezija danas dobra, kao što je bila, ali nije stagnirala. I godinama već slušam kako pesnici jako teško objavljaju svoju poeziju, kako niko ne kupuje pesničke knjige. A meni kao prozaista se čini da ima mnogo više književnih susreta, književnih nagrada za pesnike, da se zaista puno objavljaju pesničke knjige. I kao da je sve to nekako sačuvana ta ideologija pesničkog bola, on mora da bude nesrećan, da se pati, on nema što objavi knjigu, a kao prozaista ima lako. Iako svi znamo da se lako objavljaju knjige u Laguni, ne kažem da su sve knjige loše, ali ovdje nisu hit knjige, jel? I jako mi se dopalo što je mladi pesnik pomenuo zašto se piše, zašto ljudi stvaraju, ispričao priču o talentima. Ako je neko dobio neki Božji dar, njegova dužnost je prosto da se ona ostvari na tom planu. A šta će posle s tim biti, eto, možda će neko naći tu knjigu u nekom obliku biblioteki. Tako da mislim da poezija nema tako loš status kako se o tome neprestano priča, ali ima istoriju, ja sam sad to rekla kao svoj stav, ali više kao pitanje da vi koji ste u toj priči mene opovrgnete i ne se složite s tim. Da postoji mistifikacija, to je suština. Pa poezija se svakako piše i objavlja da se prozače. Prozače. Čak nije hipnoza, nego više romana. Sad smo počeli da pankavamo i prozovom. Samo kažem ovako, samo jednu krugu, izvinite, kao jedan najkraći moguće rezime, ovo što smo čuli. Znači, mi se držimo nostalgičarsko-humanističkih vrednosti. Čuli smo da će budući pesnik biti koji imaš najviše lajkova ili koji je brend. Znači, oni pesnici danas ne veruju u poeziju. Ajde, prihvatimo, to je prvi stav, jedan, to je kritika jednog opet modernističkog duha, ne iz postmodernističkog, savremenog iz modernističkog duha. Ja ću pisati da ja to možda i zaradim nešto na tome što bi trebalo da ide u ono kako se zove, zdravstvo za rad, zapošljavanje, socijalno pitanje, ne znam kako, poezija bi trebalo da pripade tamo negde. I da to sad pitanje je ekonomski faktor, da može se zaraditi to da se više čita nego poezija. To je opet, kako bi rekao, kapitalističko-marksističko kritika,
samog statusa književnosti, onda poezija vodi neku samospoznanju. To je opšte mesto koje postoji već, ne znam, toliko stotina godina od njoj, ali mi ćemo držati dalje da je to bitna jedna formulacija. Poezija je talent. Pa, ko vam je to rekao? Gde to piše? Gde to piše? Piše u Novom Zavetu, šta piše? Piše uopšte generalno za život, ne samo za talente kao talenta, mi smo poeziju stavili talente. Ne, to je pitanje, jesi živeo ili nisi živeo? Mogu si da pišeš kako hoćeš, ako nisi živeo, ti nisi živeo i tačka. Znači, to su ti neumnoženi talenti, a kako si živeo, ako hoćete hrišćanski živeo, si sebe kao zajednicu, a ne sebe kao samospoznaju, što je jedna kritika, da kažemo, samospoznaju. Onda smo čuli kod Jane, to ipak trajanje, taj neki ugao, ćoškić, što je jedna nostalgična, onako, kako bi rekao, još romantičarska, ideja, da se taj negde stiče se, negde odjeknuti se. Vidite koliko se nalazim, ne mislim da nikoga kritikujem, ni podaštao, mislim, ja isto ponavljam formule jedno za drugim i kad držim predavanje, kad pišem, ne mislim da samo ovako, da neko razivim, zapravo da vidimo koliko se stalno nalazimo unutar formule. Stalno se nalazimo unutar obrazaca razumevanja stvari. A eto, nema veze, možda je to dobro, možda ćemo verovati da je stvarno ta proza jaka. Ali zato poezija u ovom trenutku zajedno sa onim što se sada spisuje je nešto presudno, pa makar uopšte nema lajkova. To je poezija. Činite prekrivo. Htio sam samo da kažem da ima skupova na kojima se poezija i sluša veliki, već koji spomenuti, napuni celu salu. I psi su oduševljeni, ti još da on radi sa te. Pa i učiš, i učiš, ja ne volim, da, hoću da kažem, ima toga, nije ni to, Da li poezija napuni sa njom? Pa, sa svojom ideologijom, da. Kod ličnosti koji je nastao tako. Ali opet, svi kažu ono, pesnik Matre Bečkovića, znači negde se napuni, ali evo, to, nije, to ne znači da je kvalitetno, ni da je dobro. Evo, kao što ni vreme, ja mislim, evo, ja ne rekao da vreme sudije, ja mislim da vreme nije sudije, jer ja mi je čitan jedan vek ceo, evo i dalje, među najpopularnijim piscima u ovoj zemlji. Mislim, nema kritike, nema načina kao da se kaže ko je dobro, ko nije unapred. Ima tu jer te manipulacije koje koriste marketičke vode, ako vam stalno pričaju da je neko dobar, najbolji i da ima takve ove performanse, da su to kriteriju koje zadovoljavaju vaše potrebe, na kraju ćete poverovati u to. Tako da je vrlo lako manipulisati, jer ljudi prosto prihvataju sve što im je donekle celosno stvareno i im dovode u pitanje. Ako kažu da Bečković je najbolji pisac, apsolutno ljudima ne predstavlja problem što to što ne znaju ni za jednu drugu. Reći će jeste. Konformizam je, mislim, izjeda prosto. Pa sad jeste ne znaju. To je tako. Ali ovo jeste taj problem. Zašto mi odustajemo od toga da stanemo sad iza neke vrednosti? Zašto je nama potrebno vreme koje se samo opravdavaju naše slabosti i straha sad da stanemo iza neke vrednosti? Zašto mi nismo stali u stolu? Mi smo, ne znam, oni bi javljali, ali ne stavili, uopšte ja vam ne stavili. Stvar je samo, evo čuli smo, kad je u pokretu, kad je u dinamici, kad je u otvorenosti, ona se događa kao tako. Čim postane jedna vrednost, to je kao nego, ne znam, u Vinavirovoj priči, kad mladi odlaze kao mladi, uvijek se vraća stari. Nije nikako da se da ostanu mladi kao takvi, a zapravo želja avangarde, da kažemo želja literature, u ovom smislu je neprestano, da kažemo neki vitalizam, u najpozitivnijem smislu, onoga što se zbiva, što se piše, tih talenata, tog života na kraju koga nikako da zaživimo, nismo ga dobili niko dar, jednostavno ga imamo baš ozbrih, ne pošto ništa. A veoma je težak, pa onda treba malo sedativa da se podnese, da je barem neki dar lep, pa nego ipak je treba na nekako još i na drugi način ne koristiti i da savijeti. Dakle, to je isto odsustvo, da kažemo, to hrabrost, vera, u to što radi. Što držim do toga? Onako kako smo izdali poeziju sada, tako ćemo izdati jedni drugi, ako ne znamo. I u životu, kada ne treba. Može
će Jana se nadati tu da će se nekada neko će pročitati da nekada neko za ne znam koliko godina će konačno videti da i bez obzira što ima malo lajkova, da je to bio ipak ovo izdatka. Da, like, da sam samo taj, kako bih rekla, da težinu afirmacije, ne mora biti samo to. Kada sam pomenula preuranjenost, to je konotiralo ne samo vremensku, nego i kvalitativnu dimenziju. U tom smislu smatram da je za odgovore na neka pitanja ili neka razmišljenja rano da govore o tome savremenci. Svakako da mi imamo svoje pesnike i poeziju koju volimo da čitamo. To je nesporno. I da nam je ona mnogo bliža i draža od onih koje su, ne znam, evo na primer, nedavno preminuli Borislav Radović, to je pesnik koga poštujem. Nije meni omiljen pesnik, nije pesnik koji koji mi je najdraži, kojem pristupam tako, sa nekom pažnjom. Ima tu drugih pesnika koji su mnogo mlađi, a meni su bliže. Tako da, sad, ja mislim da je to poje. Mislim da je to velika poezija koju ćemo gradirati. Ona poezija koja nam blisko datkom trenutku nešto nam govori. Bez obzira na to ne znam. Da zaključimo onda ovu našu temu. I gospodin da... Ja je malo što se pričao o tome kako se proza čita poezija objavio. Mislim da je ono jednu pomenu, da tako? Da, više na pravi. To je pesnik je pomenuo kako je sve stvarno. Pa možda je čitalac u 21. veku, čitalac koji želi da mu je sve svareno, a prozni pisci su se preko, su pronašli pravu čitalačku publiku i onda, eto, dali im sve na daljinu. Kako ne bi morali mnogo da uključuju mozak, je lako shvatili to što im se olako daje. A mi vode neko kao neko kulture da krkamo ozbiljne stvari, ali ovo je poezija light. A možda imamo poezija. Jer neko poezija light i onda to nema. Možda je velika nezaposlenost, pa onako romani i plaše za okupe mogu duže da čitaju to. A opet je bi pravili ta poređenja, šta je, ne znam, proza, roman, to je prasencija, tako vam kažem. Janje, pras, etika, proza, valjak, to, na primjer, kad smo pravili. Ovo, evo, zapravo, nije, mislim, proza je petka, čita se. Ona se čita, ona nekako uđe u kontinuitet vremena i ona se čita, sad ovdje znam, poezija, ako je ovo to, poezija bi šta bila, neki posljednjak, biljke, salatice ili ne znam šta drugo. E, a to, od toga posle uči stomak, od toga, od te stvari, ne od ovih ove, a možda je stvar obrnuta, možda je baš poezija to prasenca. Ja ga teško varim, možda ga teško podnosim, ne znam, to su isto ti naši stereotipi koji stalno prebacujemo ovako s jedne na drugu stranu. Ovo, u svakom slučaju, tu sam da uvek denunciram prozu u korist poezije. Ovaj, da predamo ovaj, ovu, da tako kažem, palicu ili kormilarenje ovim brodom kolege Zoranu Cvetkoviću i on će da nastavi da nas vodi kroz pesničko veče. I sada postavimo pijano. Da živimo poeziju, jel? Hvala, ja ću zaista biti kratak. Volim poeziju, obožavam tribine, naročito ovako polemičke, ali ne volim kad se rošpilju mladi brat. Dakle, da krenem i na posao. Bio sam u dilemi kako da krenem na vođenje ove večeri. Drago mi što su ovako mlada, lepa lica ovde i talentovano svakako. Kada jedna mlada, nadugna novinarka dobila priliku da priča sa Momom Kaporom, rekla je naravno, poštovani gledalci, imamo priliku da pričamo sa Momom Kaporom, njega ne treba posebno predstavljati. On je rekao, ne, gospodice, mene treba posebno predstavljati. Dakle, bio sam u dilemi da li da, svakako da vas posebno predstavim, ali to se opet svodi na internet, Google, Wikipedia i tako dalje. Tako da kad sam ukucao prvo ime Jana Aleksić, pojavi mi se Seka Aleksić ovako u svom momenu i ubi me u mestu, tako da ću ja samo da vas prozivam po imenu i prezimenu Jana Aleksić. Statična podatna. Čekam hrabro ulagivanja, žmurim na tvoje dopadljive destašuke,
moje lake klizave stramputice, opčine na licima, maskama, pređenim poljima, prevejanim inteligentnim pobedama u igrici ne ljudi se devojčice. Mašim tempo, izlazim iz ritma. Apori je zagnojile na beloj koži, kada se krijem u šarenim pričama koje mi kao praznične bobone prosipaš po posteljini i ne umem odabrati najslađu da mi sočno dodirne nepce i zadovolji znati želju, probudati ceo spektar protivničkih ukusa. Mašim slogove, izneveravam slik. Kojom istinom me ovog puta razbuđuješ iz dremeža predrasuda o našem lepljivom, a neopipljivom odnosu? Jer dugo, dugo nema ni jedne začudne opaske, niti umilne banalnosti o tvojim osvajačkim pohodima. Jer dugo, dugo sve istine ćute. Neka sam da izmislim još koju. Mašim tropare, iskoračujem iz kanona. Dok se međutim umišljeno, nadmeno, pojavljuješ svuda osim pod baldahinom moga lugila, Arkadije doma kolevke, oglušujući se o izričitu zabranu da posjeduješ nevino obudljenje na Magdalenjinom telu, iako računaš na topli doček sa svim džakonijama satenskih noći, oprobaj velikodušnost ove posrnule domaćice, čije su namere vesele, da sve dobre. Maši mere, odstupam od kudstva. Iznala da opominjem nedokazanog dečaka s krupnim očima, načuljenim ušima, vrati me do mog broda na reci i pravdam ti se kao nekom gospodu, nepouzdanu orijentiru našim ilaženjima, nemoj me pogrešno razumeti. Iako mašim smisla sigurne palube s koje si me srušio, kad te s osuđenom posebnošću samo odlažem, poričem, opravdavam, prijabijam znagost ali zladnele duše, niko ne može biti anđeo od oveka. Dragi, ispadim iz ove pesme. Dakle, da sad vas na vesku smrti Leonarda Koena. Upokojio se slavni pesnik, nebogu nakon smrti svoje žene. Ona je bolovala. On je samo presekao i preselio se. Posvetio je jednu od svojih pesama. Posvetio je. Prestali smo da tražimo analogije i priče u onome što zovu realni život. Tvoj odlazak smo romantizovali jer nismo hteli da se suočimo s trivialnošću njene bolesti, tvoje usamljenosti. Ljubav očigledno nudi ravnotežu. Ciganin, ruža, otrcani kaput, beskrajni plavi krug i suviše blisko da bi preraslo metafizičku lakoću. Opominjuće plavetnilo potisnog zbunjenosti, koje s vremena na vrijeme zatinja. Prosto, odplesati do kraja ljubavi, kroz paniku razdvojenosti. Ako je osjećaj besmisla razlog da se posvetimo i prevaziđemo sebe, šta bi poručio da si bio pesnik? Nama, koji se ne selimo i ne plešemo, već i dalje živimo sa sećanjem na nedokučivi razlog. Da, smejemo se i plačemo i plačemo i smejemo se svemu tome ponovo. Život minulih u bliskosti. Šta je sa životom živije? Vreme, mrak. Ponekad, zvezdana pesma. Možda je sve to samo slučajnost. Još jedna ljubavna bajka o zlatnom preseku, koju uvek naknadno u samopravdanju izmišljava. Nemanja Dragaš, izvolite. Almasa. Almasa, tvoj mesec je vodu uzeo Sahari i to nije kazna već. Milost prstim svemira. Znaj, pustinja je samo jedan način disanja, a takvom disanju pluće nisu materica i grlo nije kolevka koje dete plače. Pesek po tvojim stopalima najljepše priča kada su ti stopala bose i kada ti se hidžab odvojio od lica kao korov drveta koje grli. U daleku želju tuđeg oka tada te vetar uvije i postojiš kao zahir, ovenčan usudom.
Kada si bila zrno od masa, tvoj otac ti je pevao senci koja te je dozvala sa presušenih izvora, dok se lažno sunce u ustima slučajnog čoveka sa jezikom igralo Boga, čelika i dobrog vremena. Almasa nebo koje ne zna kako da stvori kišu i sunce će lako u oblak zakopati. Otrovati ptice. Postoje svetovi u kojima si samo telo jednog imena koje se nikada mleka sa majčine dojke nije napilo. I jednog dana, Almasa, poželećeš da te je manje bilo. Dok se tvoji dlanovi budu opraštili od zrelog voća, prva reka u Sahari poteći će iz tvojih zenica. Dete u tvom naručju nazvat će te svojom boginjom i shvatit ćeš da sva ona putena ljubav koja se dogodi u danu koji se zove umiranje nikada neće skinuti zemlju sa visokog plafona Vasione. Iskidaj me nečim prečitim, bez mnogo smisla, nečim bez zuba, stranim pozadnjenim ili tvojim kolenim sa one druge strane kože, ali tako da bol otupi umesto mesa i prezreme reč poput šamara za koje bi se okrenuo život, ali ne moj život i ne ja. Možda ste iz delova oprostim osjećajem komave naprslog voća ili me vrate na put sličan svima i možda me nasmeje nad sobom uzrok mog smeha onome što već čekali za ime bilo čije, ne moj život i ne ja. Ne biće ljudi znati pesmu na pamet, bez pitanja i pukog opravdanja, ustaće da bi neko drugi seo i sasvim sigurno sve to što boli nazvaće. Sada je moralo tako. Tešit će se što danas nije juče kada sutra bude na dan, iskidaće sebe na mogle, dođavole i taj, otići će metar ispred svoje senke, ali ne moj život, ne ja. Da je malo pesnika koji tako sve istine kaže u svojoj poeziji, Milica Nemanja. Bravo, Nemanja. Milica Milenković. Hvala. Krizi, nećete da me riti što ću sedeti, ovako mi je lakše. Božićni kolač. Majka će o Božiću prste u njivu, u seme, u žito. Dume si mušku snagu, vodenicu, točak i kamen. Majka će o Božiću volove u jaram, kuću kraj druma, zminu pod ambar, mrtve pod prag. Majka će još samo krst u sredini, raskršće i putokas. Šakali iz kepene. Ovde na istoku, istočit ćemo i poslednju kap ako na presadli izvor nabasamo. U znoju noći i trave rudarski tražiti svetlost dok nam čelo bol ne orosi. Kao da kamen uz neprohodne drumove Balkana gurati nadu, sa uzdakom poslednjom mlađom zaploviti ka Panonskom moru. Suricom napojene ostavit ćemo bogove, penu sa neplovnog timoka strpati u ribarske mreže. Dok u strahu za Euridikom pogledamo preko ramena, tamo, na istoku, novi će otpiti sve ruševina naše luke, pokušati da dohvati zvezdanu liru. Ugao mere. Tom zidu nedostaje žensko telo, ćelije kože u kojima je samovala molitvama kradići sebe. Njene raširene noge zamenit će stala ka geometru, šestar za odmeravanje ljudskih međa, zidova i posljeda. Navek uzidana da svedoči kako je dobro izaći ponekad iz ćelije samovanja, iz ogledala svog unutrašnjeg vana, van zidova i vreda. Na pola koplja. Sanjali smo jedno drugo pre našeg rođenja. Spuštali smo zastavu naše zemlje iz krila mojih prozora. Gorela je noć od belih peškira i barjaka u rukama devera. Bubnjevi i zurle činili su od nas deviša. Vrteli smo se zajedno, vrteli u krug, vrteli kao jedno. Dok nas nisu privukle dveri ovog grada, zapaljene zastave u ime lažne slobode, trube jerihonske surušenih prozora. Vrteli smo se onda i mi, vrteli kao oni, vrteli u krugu lažnog grada, vrteli dok
zastave svojih srca nismo spustili na pola koplja i zatvorili za uvek sve naše grobove. Radi je u Beogradu i živi kao novinar. Kako radi, čućemo, kako živi, to samo on zna. Andrija Žiba. Od tog posla. Pa, kao i od svakog u sebi. 14. godina. Volao bih da sam bio tamo, u Manili, onog dana kada su se sukobili Titani. Vazduh je smrdio na znoj i bio željen krvi. Bog se reklama bio je nasmejen, bio je zvezda, bio je velik kao san. Bog se bez reklame, poluslep, umoren i ponižen, ali spreman na sve. Sukobili su se muški, kao na celu ovoj migraciju, Grci su padali velicu stomak, desnicu, glavu. Svi su ostajali bez daha i pre nego što je zamirisala krv, vrela kao iz utrobe đavola. Smrt je gledala iz VIP lože dvojicu Titana. Jednog otrovanog novcem, drugog mržnjom. Svaka sekunda trajala predugo, ali nijedan nije želao da odustane. A onda je sve bilo gotovo. Trenutak posle 14. runde, nekoliko trenutaka pre smrti. Jedan je zadržan u uglu, slep, drugi je pobedio, ustao, a onda se sručio na pod. Volao bih da sam bio tamo, u Manili, onog dana kada su se sukobili Titani. Zapalio bih cigaretu, na licu smrti video smešak, a onda rekao da nastave. Započnu i tu 15. rundu i sa ringa se presao u mit. Jedinice i nova. Noć nije mirisala na benzin i kišu, kao u nekoj pulp priči, ali mirisala je na vutro, valjda je to taj duk ili dah Amsterdam. Dok sam pokušavao da crknam svetlom kanali na krivine zgrade, iza mene se pojavio Teraslav Arijanac. Nijotkuda, kao izaslonik Dambale, Mamaloi, Manipula ili nekog sličnog boga. Izvinite, mogu li da vam postavim jedno pitanje, rekao je, i ja sam primao glavu. Zašto smo ovde? Gde? Na ovom kegu? Ne, ovde, u ovom kosmosu. Noć je mirisala na vutru. Rastaska riba gledaju svoje duge, prljave nokte i ljuljao se. A meni nije bilo jasno da li on pridržava bajs pod njim ili bajs pridržava njega. To je teško, složeno pitanje, rekao sam. Previše složeno za kratak ili čak bilo kakav odgovor. Mada kažu da je rešenje jednostavno, broj 42. Tačno, skočio je sa sve bajsom, a vredali su se za njihova. Brojevi su odgovor. Tu je kvaka 24. Nisam razumno zašto ne kvaka 22, ali nastavio sam da slušam. Svi smo mi brojevi. Svi smo mi jedinice i nula. Ja sam jedinica, ti si jedinica. On je nula i on je nula. A jedinice i nula ne mogu da komuniciraju. Ali zamisli svet u kome nema različitih jezika. Zamisli svet u kome bi svi govorio isto. O, druže moj, to bi bilo mnogo dosadno. U deliću sekunde taj rasta je opet nestao mrak. I vratio se svom Bogu, a kroz moju glavu odzvanjala je mantra. Tu je mudrost. Ko ima um, neka sračuna broj zveri, jer broj čovekov i broj njezin je 666. Noć nije mirisala na benzin i kišu, šta god to u stvari znači. Mirisala je na vut, duh ili dah Amsterdama. I ja sam nastavio da crtam granale svetom, dok nisam stigao do crvenih fenjera i poželao da zaboravim brojeve iza jednog od izloga. Ali ja sam bio jedinica, a za njih je bilo potrebna koja cifra više. Andrija dobio okrund, izdržao na nogama, ništa da ne sad. Lepote iskušenja sve mogućeg Google-a. Danas kad sam ukucao, dakle, ime i prezime naše sledeće gošće, došao sam do Mjanović i pitao, mi pišemo predlog za Nobelovu nagradu za hemiju ili govorimo o pesnikinji, dakle Tamara Rončević Kreni, izvoli. Hvala. Saboravimo nakon decembra. Tvoji decembri počinju svetlećim borovima. I smehom nekih divnih ljudi koji raskopčavaju praznične kapute iz 1990. da bi grejali u ličnem se. Praznici kao kartonske kutije kače zima ljubile dane za repovi jure majke i samo poneke očeve. Ti nisi majka i ne moraš gladiti po tabani. Opet se smeju. Oni divni ljudi, oni ulični psi.
budete zapleteni u neku dugačku finijsku koračicu. Nije tvoja, ni zašto bi bilo. Umotavaš staklene kugle u rukave i zabavljaš suprotne zidove. Nisu ogledala, nisu tvoja, a i zašto bi bilo. Nožnim prstima skupljaš preostale iglice, mameći svirače i neuništive miševe, bajke i košmare. Otkrivanje. Žarište i dragi kamen u sredini. Vreme obećava satu neke nove minute. Ubrzane ili presečene kao koža dok nadrasta život. Iznad stomaka pozlaćeni baldahin postavljaju neki tuđi ljudi. Nebitni, zadimljeni, jednostavni. Jutro. Decembarski pešaci su bili jasni. Zemlja ne može biti lopta. I pod trljanjem gubiti sve one mrave i usitnjene jabuke. Eh, da sam Julija. I da čuvam terasu iznad donjeg sveta. Brojala bih mravinjake, a prastare monotone brojeve poredila sa košticama i peteljkama. Sadila bih žito u snežne prste i smejala se topljenju da sam praleća. Ima tu neke hemije, svakako učeš. Deo svojih talanata ili talenata razasteće pred vas i spase Joksimović. Hvala vam. 50 godina strašenja. Potpun sam i užasno pred Bogom, koji je moj večan tvorac, i pred njim ne želim da budem period obraćanja u trećem licu. A kao da ne stižem da trajem, da saopštim koliko volim i pred njom, koja duplo izmiče, razilaze se i ptice i sve šume retko deluju. Bili smo posuđeni na zarastanja ili spori rast pokazuje kako se ni nepostojanje ne menja, ne zarasta, nego sporo sa postoji. Pročitat ću još dve kratke pesme. I ono što se mrvi, ostaje makar ptica. Uvek rođena posle prvog proleća vrhova, brani moj mog prisustva i niko ne određuje prostor, nego si srećan kod prihvatanja, zatečenog i stečenog. Kao na slici ljudi koji jedu krompir, da vidiš svoj lik, sadašnjost, ali drugo ime za stvarnost utopije koja nije vesna. Posle istine. Da li proroci pre mene znaju kada ću stvoriti pesmu i setiti se pobede spontano, kad se opet u svoj doživlje postano svakodnevni strah. I ponovljeno, ponovljeni snijeg otkriva da se u neočekivanom samo uživa, jer nas nije spremilo čekanje početka ni sigurno prolaženje. Dogodi se da pomisliš kako ne oduzimaš od života, a potkineš iglicu četinara, ali pokreneš labirint sa zastežene grane ovog senci. Hvala vam. Sad u ovoj radno vreme biblioteki isteklo, a u Srbiji je drugi prvo davno ukinut, pa šta ćemo sada? Pa ne znam da li da idemo čestio izborni proces i drugi krug, ima manji broj glasača, tako da možemo sa jednom pesmom da završimo. Okej, ajde Jano. Samo izvoli, naravno. U nemirnom času istrčim na kišu. Naglo bez daha kisnem do prve kaplje. Vratim se potom u staru dušu sa četiri zida. Primim na prostranu garsonjeru, užuškano baštinom centralnog grejenja. Demona razuma koji ne dopušta da se smrznem. Pod previsokom kirijom već godinama buzim. Zatečen i neotvoren, oduzimam, sabiram, sečem u poetnici pufnastih, previđenih sitnica, da prodišem bez hroničnom pored smisla.
po prvi put oslušne uzete dahove, izgovorene vokale, razuzdane nožice, tek prohodalog deteta, pa makar i na traške. Ljudski je sebi biti na devetu, u dugovima suncu, kiselniku, pravilnom izgovoru. Ali ta uznemirujuća svežina zumbula na jeziku kiše, providivom, muzikal, prevodivom, muzikalnom, sporim taktom krila, donosi je